Lagani uvod, prvo sam napisao pesmu Ljubavnica, a ova pesma se zove Moja draga. Napisao sam je ove godine. Rečeno jednom rečju, ona je izuzetna. Sumnja me muči da li je sa mnom sretna. Uvek nasmejana, poletna i fina, znam. Moja draga živi u oblaci. Vrlo često iznad njih ona se vine, kaže, iza oblaka sunce lepše sine. Brinem se ponekad, pa tako i sada, plašim se nekog moralnog pada. I korača dalje krupnim koracima, nastavlja svoj tihi hod po oblacima. Svoje je, i to me nimalo ne čudi, najlepše osjećanja u meni ona probudi. Sjajne iznenađenja ume da priredi, kada se za manekensku pistu sredi. Strast poteče kao nabujala reka, pitam se, jel to ona ili druga neka? Da li da ja put belih oblaka krenem? Ma ne, sa svoga puta neću da skrenem. Sve je u redu, nema brige, ni stresa. Navikao sam, moja draga je stjuartesa.